Pripremit ću 500 g pileće džigerice. Prvo što ću raditi, iseckat ću 2 čena belog luka sitno. Iseckala sam beli luk i zatim ću u tiganj sipati 2 supene kašike maslinovog ulja i sačekati da se zagreje. Na zagrejano ulje dodajem beli luk i malo ću ga propržiti. Dodajem sada i pileću džigericu. Nju neću pržiti do gotovosti, nego samo do pola. Dok se džigerica prži, iseckat ću jednu svežu papriku. Ovako na trakicu. Iseckala sam papriku, pileća džigerica se i dalje prži. Poklopit ću je i zatim ću iseckati jedan crni luk. Iseckala sam papriku i luk. Džigerica je napola pečena i sklanjam sada sa šporeta i nastavljamo dalje sa receptom. U dublji tiganj sipat ću malo maslinovog ulja i sačekat ću da se zagreje. Ulje se zagrelo i propržit ću luk i papriku. Luk i papriku pržim dok ne omekšaju. Kada su luk i paprika omekšali, začinit ćemo. Dodat ću pola kašičice soli, bibera po ukusu, kašičicu suvog organskog začina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, kašičicu paradajz paste, 50 ml vruće vode i sve ću to promešati. Dodajem džigericu i pržimo sve zajedno dok džigerica ne bude gotova. I dok se džigerica prži, reći ću vam nešto o njoj. Pileća džigerica sadrži 17 grama kompletnih proteina, što znači da sadrži sve esencijalne aminokiseline. Ugljene hidrate sadrži samo u tragovima. Sadrži 4,5 grama masti, zato je džigerica savršena hrana za sve koji žele da izgube suvišne kilograme i snize šećer u krvi. Džigerica je gotova, ispečena je. Ovo je sada moment da probate jelo i da doterate ukus. Ja sam probala i kod mene je sve kako treba. I sada ću iseckati još 2 čena belog luka sitno. I odozgo ću posuti beli luk. Propržiti sve zajedno još 1 minut i naše jelo je gotovo. Ovo je odlična ideja za ručak ili večeru. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!